Nastavljamo jutro na programu radio televizije Stara Pazova, naravno u sportskom duhu. Već smo nekoliko puta najavili. Naš drag gost ovoga jutra je Jovo Caković, trener odbojkašica Jedinstva iz Stare Pazove. Jovo, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima i naravno bolje vas našao. Prvenstveno smo se sreli iz razloga da najavimo utakmicu za nedelju koje naše devojke igraju protiv Vizure iz Beograda i to je jako bitan meč. Jeste, mi smo već odigrali 12 kola, dve trećine regularnog dela prvenstva, znači dve trećine do 18 utakmica, a 13. kola nas očekuje u nedelju protiv ekipe Vizure koja je prva na tabeli. Dobro, očekivanjima nešto kasnije, ovaj drugi deo prvenstva ste započeli sa dve pobede, Radnički pa Dinamo iz Pančeva, je li tako? Upravo tako, te dve utakmice, smijem slobodno kažem, spadaju u grupu laganih utakmica i nas sad očekuje pet jakih utakmica protiv ekipa koje su inače u gornjem delu tabele, protiv ekipe Vizure, protiv ekipe Spartaka, protiv ekipe Železničara iz Lajkovca, protiv Crvene zvezde, protiv Tenta i posljednje 18. kolo igramo protiv ekipe Kraguja u Kragujevcu. Tabela stoji ovako, Vizura ima 30, Jedinstvo ima 27, to ništa nije nedostižno, je li tako? Vizura ima 30 bodova i utakmicu manje. Nisu odigrali utakmicu protiv Crvene zvezde zbog svojih obaveza u Ligi šampiona. Mi jesmo drugi sa 27 bodova, a nadam se da ćemo da ostanemo tu i to je moja lična želja i želja nam je stvarno da budemo među dve ekipe najbolje u državi. Za sada smo dobro, za razliku od prošle godine, kažem posle odigrane dve trećine utakmica, 12 utakmica, mi se držimo na tom drugom mestu. Zvezda koja ima utakmicu manje od nas, ima 3 boda manje od nas, a ima isto, kažem, utakmicu manje protiv ekipe Vizure. Nadam se posle ove utakmice isto da ćemo ostanemo na tom mestu. E sada možemo slobodno reći da su naše devojke u nekoj prednosti, jer Bošković, igrač Vizure, je li tako, možda neće u nedelju igrati. Pa dobro, Tijana Bošković jeste glavna igračica Vizure i igračica koja je ne samo glavna Vizure, nego sad već postala i glavna igračica bila naravno naše juniorske reprezentacije, pa boga mi i nosioc naše seniorske reprezentacije, što je pokazano u ovom posljednjem svjetskom prvenstvu u Italiji. Tijana Bošković ove godine, ne znam tačno, nije odigrala verovatno 3-4 utakmice i Vizura je sa njom i bez nje pobedila od 12 utakmica i 11 utakmica. Jednu utakmicu izgubila rezultatom 3-2. Od te tri utakmice što je odigrala, odigrala upravo protiv nas. Utakmicu u Beogradu i tu utakmicu smo izgubili rezultatom 3-2, a niti igra Ligu šampiona, niti igra domaće prvenstvo. Mislim da je odigrala samo 3-4 utakmice početkom sezone. Ona ima neki problem s kočnom zglobom i ljudi iz Vizure žele da je oporave maksimalno, a ne bih se iznenadio da opet zaigra protiv nas ovdje u nedelju. Kao iznenađenje. Inače vi nju dobro poznajete, jer ste pomoćni trener, je li tako? Mi se dobro poznajemo, poznajemo sve igračice dobro i radimo taj scouting pripremu, ali smijem slobodno da kažem da devojka koja igra na njenom mestu, Sara Lozu, igra sjajno. I svi su očekivali ove godine da Vizura ne može da igra pred Tijane Bošković, da to neće biti takva igra, da će Vizura biti lošije plasirana. Međutim, Vizura pokazuje da i bez Tijane Bošković igra zrelo, igra kvalitetno, a razloga za to ima mnogo. Sve te devojke koje igraju Vizuri su u nacionalnim selekcijama, većina, mislim 90% devojka u nacionalnim selekcijama, one su tokom cele godine u trenažnom procesu, čak i leti kada druge odmaraju, one treniraju i evo pokazuju u Ligi šampiona da igraju dobro. Pre dva dana u sredu u Kanu su izgubile bez jednog srednjeg blokera sa nekom mix postom rezultatom 3-2, taj brek 18-16. Sjajno su odigrali protiv ekipe Kana koja je, ne slobodno kažem, milionska ekipa. Da li su naše devojke spremne da pobede aktuelnog šampiona u nedelju? Naravno da smo spremni. Ja to očekujem i iskreno nadam se, jer takve utakmice su magnet za sve ljude koje vole odbojku, jer to je stvarno pravi derbi i ovom prilikom bih stvarno zamolio ljude koji vole odbojku, ljude i koji manje vole odbojku da dođu da nas podrže. Jer vreme je da kažem, mi smo u gornjem domu, mi igramo odbojku ovdje u Staroj Pazovi na najvišem nivou, igrali smo ove godine Evropu i vreme je da napunimo salu. Na primjer, s posljednjem kolu u Subotici je bilo 950 ljudi na meču Spartak-Subotica Crvena zvezda. Spartak je pobedio rezultatom 3-2. Pitanje je da je bilo 100 ljudi, da li bi takav rezultat bio. Znači, ta publika treba bude sedmi igrač ekipi, ako je zaslužila ta ekipa da se podrži. A smatram da mi kao svojim rezultatima posljednjih godina zaslužujemo da ima malo veću podršku ovdje u gradu.
Znači, vaše očekivanje su velika. Pa moje očekivanje su svakako velika i očekujem stvarno da igramo dobru utakmicu. Ne može se Vizuri pretjerano, Vizura je neko ko igra konstantno dobro, ali očekivanje su napravimo iznenađenje i ja smatram da su šanse 50-50%. Ne interesuje me mnogo igra Vizure, kad interesuje me samo igra moje ekipe i nadam se i verujem dobar rezultat. Jer želja mi je, dobro smo radili celu ovu nedelju, nadam se da ćemo to nastaviti danas i sutra i u nedelju na jutarnjem treningu, da s jednom dobrom energijom uđemo u meč i da iznenadimo i da ostvarimo pobedu. Vidimo i ovo da se u Staroj Pazovi igra odlična odbojka, je li tako? Pa odbojka se igra dobro. I ja se nadam da će to nivou da ostane. To je prevashodno, treba bude cilj kluba i cilj kluba jeste i mi stvarno posljednje godina igramo dobru odbojku i što pokazuje rezultat. U Gornjem smo domu i izbacujemo neku novu decu, neka nova deca se pojavlja po nacionalnim selekcijama i neke su, ja kažem, vrti se dosta nekih dobrih igrača, prolaze ovuda i to mi je drago. Znači, došli smo na jedan ozbiljan nivo i klub je dobro organizovan. Smem slobodno da pohvalim ljude koji vode klub na jednom visokom nivou organizovan klub i iz godine u godinu smo napredujemo i rezultatima i organizacijom. Ja kažem, još malo pa pratit ćemo trend najboljih evropskih klubova. Tako i treba i naravno kada se igra dobra odbojka onda zaslužujete i da hala sportova u nedelju od 19 bude puna. Ja se nadam iskreno i ovom prilikom još jednom bih pozvao sve gledaoce Radio Televizije Stara Pazova i one koji ne prate jutarnji program da dođu da nas podrže. A mi ćemo vratiti dobrom igrom, dobrim zalaganjem i nadam se pobedom. E sada, pošto je tema ovoga jutra mladi, deca i moderne tehnologije, i ovo moram iskoristiti priliku i vas da pitam, eto vi ste među decom, među omladinom, roditelj ste, ne možemo bez modernih, savremenih tehnologija, treba nam za svakodnevnu komunikaciju, ali naravno treba to nekako ograničiti, pa možda i smanjiti te tehnologije, a baviti se nekom drugom igrom. Pa upravo tako je, slažem se sa vama i ja sam kao roditelj negdje popustljiv jer ja imam dve ćerke, jedno od dve godine, jedno od godinu dana, a moja ćerkica starija od dve godine, sada već sama zna da uđe na YouTube, sama zna, pusti samo Divan Dan, pušta i zna svaki rođendan čiji je, kom je rođendan, da li je to Sarin, da li je Lazin, da li je Lukin rođendan. Navikla je. E sad ja, obzirom da sam često odsutan od kuće, zbog obaveza u sportu, sam naravno popustljiv i tata malo sa ćerkicama, pa pustim, dozvolim. Slažem se sa vama da ni ja u svoje vreme nisam znao šta je ni mobilni telefon i da sam visio napolju ceo dan, da sam igrao basket, fudbal i da smo ulazili u kuću onako kad se baš smrkne. Ulazili i to je zdravija priča. A što se tiče organizacije, kada smo po tim akcijama sportskim, mi ne dozvoljavamo treneri ni za vreme obroka ni jednog, ni za vreme treninga, ni utakmica korišćenja mobilnog telefona. Istom sam režimu i ja kao trener za vreme doručka, kada sam, na primjer, sa nacionalnom selekcijom kadetskom, gde sam ja selektor, ne koristim ni ja mobilni telefon, ni koriste devojke, pa ni za vreme jednog treninga, ni ručka, ni večere. Jako malo vremena koristimo mobilni telefon taj dan. I to je neki normalan režim, jer ako bi svi za vreme obroka koristili mobilni telefon, onda taj doručak ne vodi ničemu, nema tu komunikacije. I nešto najgore kada vidimo u današnje vreme, mi svi potenciramo na druženju, na stvaranju kolektivnog duha, kada devojke izađu zajedno da sednu, da popričaju, da popiju kaficu, pojedu kolač. Obično sve uzmu svoje računare, uzmu svoje tablet, telefone, a to se dešava i na seniorskoj reprezentaciji. Ja sam prisutan i pratim i onda svaka svoju priču priča, svaka gleda svoj tablet, gleda mobilni telefon i te komunikacije više zdrave, žive komunikacije nema. Nažalost, meni se to ne sviđa, ali svi smo toga svesni i to sve više i više uzima maha. Naravno, mi ćemo sve pozvati i da prate moderne tehnologije, ali naravno i da se bave sportom. Apsolutno se slažem, jer zdravom stelu zdrav duh kažu i sve manje i manje dece, ja kažem, stvarno koje se bave sportom, za razliku od one dece koja sve znaju o toj modernoj tehnologiji, a deca danas sa 2-3 godine, kažem, i vi ste roditelj. Šta li će znati sa 10? Upravo tako. Znači, znaju mnogo više nego odrasle osobe, starije osobe koje imaju 50 i više godina. Upravo tako. Ništa, pošto je u zdravom telu zdrav duh, mi ćemo sve naše gledaoce pozvati da odrade jutarnje vežbe koje slede upravo posle ovog razgovora. I ovo, vama hvala još jednom i sve pozivamo da u nedelju 25. januara u 19 časova dođu u halu sportova u Staroj Pazovi i odgledaju meč Jedinstvo Vizura Beograd, naravno bodre naše devojke.
Hvala vam najlepše i nadam se da se vidimo dobrim pozivom naredne prilike. Hvala vam još jednom.